nema zajedništva. Radnička klasa može svoja prava samo ostvariti zajedništvom, ostvariti, to je ta snaga sindikata. Mi danas u ovoj situaciji u kojoj se nalazimo da minimalna cena rada ne može da obezbedi ni pola meseca življenja. Da današnji dan bezbednosti zaštite zdravlja na radu je isto veliki problem. Kad je konkretno Subotica u pitanju, mi nismo imali neki veliki smrtni slučaj, verovatno ste vi pisali, sad skoro je bilo u nekoj firmi koja je izvodila radove na Žedniku, čuo sam na nekom krovu gde je stradao radnik, ali gledano nije bilo nekih velikih i ozbiljnih povreda u zadnjih nekoliko godina u Subotici. Nešto malo se uložilo sredstava u taj dio,